Da možemo mi da pravimo planove, ali da sudbina ipak ima zadnju reč, pokazuje primer Tanmile iz Indije, koja nikada nije ni sanjala da će živeti u Srbiji. Međutim, to se desilo kada je pre 10 godina upoznala Slobodana iz Prijepolja i iako su kulturološke i jezičke razlike bile velike, ljubav je pobedila. Divnu priču pričamo u narednim minutima. Susret Indike Tanmile i Prijepoljca Slobodana bio je sudbinski. Prvi put videli su se u Kataru i odmah osetili da su rođeni jedno za drugo. Međutim, njihova odluka da se venčaju i žive u Prijepolju nije odmah naišla na odobravanje okoline. Niko mi nije dao podršku, svi kao kako ćeš otu, daleko, ne zna šta nešto bude, nema ovde ni svoje roditelje, nešto se posvađate, neće imati niko sa njene strane oko dece da pomogne, ni baba, ni deda, ni stričevi. Ali smo mi tako osetili da treba da uradimo i to smo uradili. Ja verujem, moja srđi, samo njega volim i jedno put videla i mene 100% ja verujem neko. Međutim, njeno dobro srce i iskrena ljubav brzo su srušili sve predrasude, ali to što je vrlo uspešno savladala najvažniji ispit. Čim ja došla, moja sekretarka rekla, ovde mora da znaju sna kad žena mora da utali. Da se uta mora da... Da mora da snapita i kaže ja kako pokaži, on pokaži mene i ja sam odmah pogodi, ja odmah da kako kaže, on sta kaže, ja tako tačno da radim i da učila i dobro, da znam kako da pravi pitu. Iz njihove ljubavi rodilo se dvoje divne dece, sin Vasilij, ćerka Rosa, a onda je Mimi krenula u preduzetničke vode. Otvaranje salona lepote bio je velika prekretnica u njenom životu, a osim finansijske potpore pomaže joj da bolje govori srpski jezik. Sad kad ovo kreni, moj salon, i onda počne da ljudi da priča pa malo i onda više učila sad. Je težak srpski? Jes, mnogo težak. Za mene, ne znam. Njeno vreme tek dolazi. A da je Mimi itekako prihvaćena i voljena potvrđuje i činjenica da je prošle godine i zvanično proglašena za najbolju prijepoljsku snajku. Što kaže, oduševljena, svi su je zavoleli, onako nekako pozitivne su u svakom pogledu. Imamo veoma dobru saradnju sa njom, druži se s ovim našim ženama i svaka čast. Kao snajka je samo poželjeti. Dakle, Prijepoljci su od uvek pridavali veliki značaj izboru svojih snajki i zetova. Biti najbolja prijepoljska snajka, verujte mi, velika je čast. Nije lako imati snajku iz Indije, ili tako, Mimi? Jeste. A imaš neku poruku ti za naše gledalce? Jeste, hvala da svima. I za kad ide moru, radite kod nas. Znači, kad pođete na more, svratite kod njih na kafu. Eto koliko je ona velika i široka duša. Za Pink televiziju, Vukica Lazović, Glas zapadne Srbije. Hvala, najlepša je divna priča.